Poštovani predstavnici medija, ja moram da kažem da u svo moje loše mišljenje, politički loše mišljenje u aktuelnoj vlasti, koje nije pretjerano bolje ni u ljudskom smislu, ali politički zaista imam vrlo, vrlo loše mišljenje, i dan danas aktuelni režim uspeva da me iznenadi svojim kukavičlukom, svojom perfidnošću, da ne kažem svojom podlošću. I primjer ove sednice, danas najavljene o litijumu, dobra ilustracija, sve ove tri negativne osobine koje sam naveo, koje idu uz ovaj režim kao da su rođeni uz tu podlost, uz tu perfidnost i taj kukavičluk. Naime, potpuno je jasno danas da Ana Brnabić, da Srpska napredna stranka, da Aleksandar Vučić beže od zahteva koji su ustavom i ustavu zasnovani, na ustavu zasnovani, dakle zahteva za vanrednim sednicama. Prvo, beže od sednice o litijumu, a Boga mi beže naravno i od sednice o Kosovu i Metohiji. Dakle, obe te sednice su zahtevi za vanredne sednice predati shodno slovu Ustava, Zakona o Narodnoj skupštini, Poslovnika Narodne skupštine i rada Narodne skupštine, ali potpuno je jasno da se one neće održati, barem ne u skorije vreme. Oni su danas zakazali iz nebuha za 2 sata sednicu o litijumu, koja se očigledno neće održati u planiranom vremenu. I odmah da vam kažem, za to odgovornost ne snosi opozicija. Ana Brnabić je i u sali i malo pre pred vama pokušavala da prebaci lopticu u naše dvorište, da odgovornost prebaci na opoziciju. Tobože, opozicija je pojela puno vremena. Zašto? Zato što smo podneli amandmane na zakon o rebalansu budžeta. Ja ne znam ko ovde više sišao sa uma i ko misli da niko od ovih građana naših nema više gram mozga pa će da takve argumente prihvati kao validne. Dakle, vi stvarno mislite da opozicija treba da odustane od podnošenja amandmana na zakone, naročito kada je reč o tako važnom zakonu kao zakon o rebalansu budžeta? Mi smo podneli amandmane, što je potpuno običajna praksa i s tim mora da se računa. Oni su ti koji su odgovlačili svojim replikama, a iznad svega, oni su ti koji su odlučili da radimo svaki dan prošle nedelje do 18 časova. Ja ne pamtim koliko smo puta radili preko 18 časova. Na desetine puta smo ovde ostali do 10, 11, 12 uveče, do ponoći. Ne jedno, na desetine puta. Oni su odlučili zato što su hteli da dovedu celu situaciju upravo do ovoga gde smo danas, da to svedu na ono klasično radno vreme i da povrh svega u svojoj podlosti optuže opoziciju, jel te nije trebalo da podnosimo amandmane, jel te nije trebalo da diskutujemo politički, kao da su nam svi mediji ovog sveta otvoreni, pa ovde možemo sebi da dozovemo luksus da ne pominjemo neke važne teme koje su uzgred budi rečeno sve direktno ili manje direktno vezane i za budžetska pitanja. Dakle, postojale su proceduralne mogućnosti da se održe obe sednice. Postoje i danas. Sasvim je jasno da oni to neće da urade. Sasvim je jasno da neće da dozvole da opozicija ima predlagače kako bi imali barem jednom manje više podjednako vreme za raspravu kao i vlast, članovi vlade, da ne kažem predsjednik Republike kada se pojave u ovom domu. Dakle, beže od sednica, sednice se moraju održati, Ustavom je to potpuno jasno propisano. Obe sednice se moraju održati. Ako ne danas, a danas neće biti očigledno vremena, a ono kada prođe rok od 90 dana redovnog, drugog redovnog zasedanja, koje počinje da teče noćas u ponoć, dakle 1. oktobra. S tim što i tu moram da kažem, i tako je postojala procedura mogućnost da se održi vanredna sednica. Ja ću vas podsjetiti na jednu praksu. Nisam siguran da je ona potpunosti u skladu sa pravom, to govorim kao pravnik, ali je praksa ove vlasti bila prošle godine, moram da vas podsjetim na to, dragi predstavnici medija i dragi građani, prošle godine ova vlast prekinula redovno zasedanje vanrednom sednicom. Ponavljam, nisam siguran da je to u najboljoj pravnoj, da kažem, zasnovanosti, ali je to urađeno. Ako je urađeno tada, moglo da se uradi sada, može da se uradi naredne nedelje. Kažem, potpuno je jasno da se to neće dogoditi, zato što po treći put vlast beži od ovih rasprava, beži od toga da opozicija ima dovoljno vremena da iznese svoje stavove i tu nastaje jedan ozbiljan problem, mi ćemo opoziciju o tome razgovarati, a problem je taj kada vi zatvorite pored svih medija, zatvorite institucije na ovakav način, najperfidniji mogući, više niko nema drugu opciju nego da nastavi borbu, ako nije u institucijama moguća, da je nastavi van institucija. I ovo nije nikakva pretnja, ovo je logična posledica, skoro pa mehanička posledica kada neko zabravi sve ono na što mi kao opozicija imamo pravo. Jedno od tih prava ustavno garantovano je
da tražimo vanrednu sednicu Narodne skupštine sa određenim dnevnim redom. Opozicija se tu vrlo odgovorno ponela i kad je u pitanju litijum i kad je u pitanju sednica koja se tiče kosovske politike i kraha kosovske politike Aleksandra Vučića. Vidjet ćemo kako će se ovo razvijati, ali kako su krenuli, ne sluti na dobro, isključiva, ne najveća, nego isključiva odgovornost za sve što se događa loše u ovoj zemlji je na Aleksandru Vučiću i njegovoj armiji poslušnika, da ne kažem nešto gore. Ako imate pitanja, Josim Akuva Mihajlović hoće nešto da doda, tu smo da odgovorimo na njih. Žana Bulajić, šta znači to kad kažete da je jedina onda logična borba van institucije? Jeste spremni, ovaj drugi deo opozicije je najavio proteste, jeste spremni da izađete s njima na proteste, da razgovarate s njima i vi ste pomenuli razgovarat ćete? U kojim nekim rokovima? Ja ću biti potpuno otvoren. Ja sam odavno spreman od kada je Aleksandar Vučić prihvatio protivustavno taj antidržavni francusko-nemački sporazum, to je bilo januara 23. godine, i time počinio državni udar, dvostruki državni udar, jer on nema prava da utvrđuje i vodi politiku zemlje po ustavu, a još manje ima prava da prihvata nešto što je sadržinski protivustavno. Mislim da je već tada trebalo i tad smo neke akcije imali, neke proteste imali. Ponavljam, u ime koalicije NADA, i verujem da Voja Mihajlović, ne verujem nego znam da nema nikakav problem s tim, apsolutno smo spremni da učestvujemo u protestima i svakom drugom vidu van institucionalne borbe, ne zato što se nama borba van institucija nešto preterano dopada, mi smo ozbiljni ljudi, znamo što je Ustav, znamo što je pravna država, poštujemo institucije i borimo se da se stvari rešavaju u institucijama, ali kad imate vlast koja je pretvorila državu u njihovu partijsku prćiju i suspendovala pravnu državu, onda vam ne ostavljaju prosto izbora. Dakle, to će biti na opoziciji, samo moramo da delamo promišljeno, s jasnim ciljevima i uz nešto što je većinska volja građana Srbije i kad je u pitanju litijum, ali i kad je u pitanju Kosova i Metohija, da konačno neke stvari dovedemo na pravu meru, a prava mera da se poštuje volja građana, da se poštuje zakon, princip ustavnosti i da se konačno ovim ljudima koji na ovako, ponavljam, perfidan i pokvaren način vladaju, da im se konačno vide leđa. Izvinjam se na malo podužem odgovoru, ali bio sam prilično jasan. Da li imate još neko pitanje? Ja vam se zahvaljujem i do skorog viđenja.